Gađe me, gađe muziku. E, sada da vidimo. Prepuštamo na vama da gledate, uživate, navijate. Ovo zadnja bro, ne još. Čujemo i kepčeta, čujemo i kepčeta, i kepče je tu podrška. Posle borbe sad, pauza, 60 minuta i onda prostora dvije borbe. Dva goba, dva imenjaka, možemo li pozdraviti sad jednim aplauzom zaslužuju oba bika vodača. Ova bika nije greška, preko tonu teška. Sahirović je načelni sa svojim bikom Pretenanom Andriću. Dolazi 12.5. u Bijelo Polje kod Matea Komši, a čeka ga Šarunja od Vesnice Blaško, Marijana i Osuna Blaževića iz Bustavače. Sretno jednom i drugom, sretno Matej Komši, sprema dobru korinu. U pregovorima je sa Čanom, ja sam pregovarao već sa njom. Gledamo ovu borbu, posljednju borbu drugog kruga. Nemam puno naroda. Dobro, dobro. Hoće i nek vodu, do mene nije. Ovo je prvi ruku.
sam i rekao, prva borba trećeg kruga u Oblo Balki. Napaust ću dovući volaj alaj, mare, ne mogu sedam volova na pitovku ovaj. Rekao sam svi vidimo. Tičko namudrivanje jednog i drugog Bika Vodača, jedan i drugi Golube. Pokušavaju doći do pobjede, 29. 10. Ne zaboravite i Vlasinje Vujo Hrvačiće, Velika Korina, Veliki Teferiće. Pa za borbe ne treba da brinete, Vujo nikada nije izneverio, pa neće ni ove godine. Ete vi to pa ovako nešta uvidite. Daj tanki kriki, ej, halo! Lazi, lazi dole, lazi! Ja živ bolam ispred kamere, tamo, hajde tamo. Zabola sad, maguru, te ovi, koje svi, evo ime, vidimo, čokolada, evo, mom. Dobre, pa prijep ja, zavije zgane, nije to, andra, andra, kakvi. Evo i opet na nas. Može li sada, može li sada podrške još jače? Aplauz za ovu borbu što gledamo u areni. Ovaj donji teži. Teži ovaj donji. Hvala brzo bolu. Ovo je nekako. Ne možeš ti primijeti se toliko. Pa golube! Evo, sam gluti, opa! Evo je. A jebo, gledajte, ne mogu, ne mogu bi ljuče od tebe, ima žube. Ima žube. Evo 200, evo 200, evo 200. Zavljajte mi Koridu, ne treba čašćenje. Sam da vidim. Tičići 12. 11. Momentana Korida, Tičići 12. 11. Stari! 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 Ako nije problem, organizator traži na moj zahtjev
Organizator, dođite ovdje pred mene, molim vas, momci. Organizator traži, ništa ostali, nemojte gledati ništa, gledajte barbu, momci. Sve će biti u redu. Sve će biti u redu. Gledajte barbu između dva imenjaka, dva goluba, dva imenjaka. Ježak ovo, dobro. Ima preko 11 metara. 11 tipa. Može da podrška, ja puzo sa ovom barbu, gledajte barbu, publiko! Tako je, dva imenjaka, dva goluba, posle ćemo se malo goriti, ja se živi. To je tvoje haba bije. U nedelju u Slavi Bajrić dolazi sa svojime novim nadama krajine kod Buje Hrvačića, Plašte, Meseca Blažević sa Risonjom. Teška je ogorčena barba, teška je ogorčena barba, zemo, zemo! Vidi zemi što gleda. Gdje se neće žena? Gdje si mlada u zemi? Sad će kolo, odmah posle ove kolo ćemo odmah. Posle ove barbe ići će kolo, jedno veliko, nemojte odlaziti. Biće kolo, možda ste neka juda. Ma ja. Nije ta nesreća. Eto, večenjera ne, dobra jagnjetina i piletina, vitez kod semafora. Ovo je jutra, ja bih sveta. Za peleta. Eto, bit će i za peleta. Za svakoga, danas ima po nešto, samo za mene ništa ide. Sedmi iduća godina, Bolje Busovača, šta ima za narednu godinu Korida, teško nama. Napada golub Safeta Begića, uzdaša golub Dane Kutarjevića. Odmah ćemo jedno kolo posle ove borbe. Od zemlje za mladu. Ako je neko izgubio novčani, neka dođe ovdje do mene. Zna šta je izgubio, tako? Neka kaže, evo, javio se ovaj gospodin ispred. Da bi bos, otvorio, gotovo. Lako mora. Neko izgubio noćani, jer Sandi, kako? Sandi Havadžija. Ja Havadžija. A ja na te.
Sandi Havažele kad dođe. Nije se skinuo sam. Nađemo i ovdje ručani. Niko nije ništa barno u ručani. Jesi, tu ćete uveć gore. Nije kodbeni ručani. Ali barno učiće. Dobra, dobra, teška borba, lupan je gol Dani Kutajevića, može aplauz za Slavu! E, sve su borbe bile danas dobre!